Pozdrav svima, nadam se da ste dobro. Drago mi je da gledate ovu lekciju sada i veoma mi je drago da radimo ovu lekciju sada koju radimo. Zasniva se na teoretsko-tehničkoj analizi čitava lekcija, dakle celu lekciju ćemo raditi teoretsko-tehničku analizu u vidu detaljisanja različitih valuta, indeksa, metala i tako dalje, ali i trenutnih ovih trgovina. S obzirom da smo imali pauzu od nedelju dana koja izgleda kao da je jako, jako dug period, to je zbog količine rada i truda koji ulažemo redovno. Veoma sam se radovao ovoj lekciji i jako sam želeo da ovu lekciju snimim, tako da evo, sada je period kada je radim i verujem da pažljivo slušate, da imate pripremljenu svesku, da možete da zapisujete ono što je najbitnije, jer to je veoma važno. Ova lekcija može da se vraća više puta unazad, jer to je lekcija koja se gleda. Tako da tu ćemo da razgovaramo o različitim stvarima, najviše o teoretsko-tehničkoj analizi, gde će ubaciti samo jedan mali deo mentaliteta koji će trajati maksimalno 1 minut,